A gdje su ovi sad džekesi? Jesu našli koji će vodi? Čekaj, ne mogu svi spomakati. A ne treba. A joj, šta sam, ja ideš na 300. Nek ostane otvoreno ovo. Čekaj u Rikers malo. Otvori vrat. Otvori vrat. Samo otvori. Ajde, jesi. Ajde, evo ti vrata. Trgaj ga. Mare ti špiru potra, evo. Lacko, da radim volan. Trgaj volan. Nećemo te nikad odgoziti, stvari kažeš. Daj ga još. Daj ga u Rikers. Za volan, čuješ, za volan to ne bolje. Dođi, ajde. Bum da ja zakaču. Znam ga daj. Evo ga. Ne bi puta kako ćete sad. Ajde! Snimaj. Ne može, Ajde. Znali smo to. Čekaj, stani. Šipku si strgao da se sprdila, daj vam. Čekaj, desi. Ja, pusti, znam ja. Nema dalje ići na ovo. A što? Pa ne, on će na budu, ja ću sprde po malo. Makni se Evo, tamo malo. Neće. Samo da... Makni se. Aj, gaz! Radi, upalit će se. Gadi! Pa radi, evo. Se palio. Ja ću kao te... Pazi drvo! Umijaj svan. Čuj. Gaz polivati! Gaz! Srbija! Gas! Kurče nas trga. Lacko, jebo majku. Sad nadi ga aktivno. Kilar Civic. To, samo gas. Čekaj, daću nešto. Makni se. Aj, budem našao. Stani, Killeru! Killer je lud.